Prva na izbornoj listi Beograd ima snage zavetnici Milica Đurđević-Stamenkovski, naša gošća. Dobro jutro. Dobrodošla. Milice, kad vas ovako viđemo i u našim emisijima na televiziju, delite jedna onako energična, odsečna, ali nežna dama, ali s druge strane ispade da se mnogi imaju bojazan da gostuju sa vama. Zašto je to tako? Pa tako se čini. Evo, ovdje je trebalo da ugostuje je neka predstavnica, ili muško ili žensko. Prvo su nudili da bude žensko iz LDP-a, pa onda kao ne može ženska da se suprotstavi Milici, pa ćemo naći nekog snagatora, nekog koji vežba sa Čedom u teretani, pa i on odustao, pa meni su na kraju u ponoć poslali da se oni predaju i da odustaju od duela sa Milicom Đurđevićem. Da, pa ja sam za to saznala tek neposredno pred emisiju, da su oni insistirali na duelu. Ne, oni su ponudili. Ponudili zapravo, da. Znači, nisi ti. Ti si njih izazvala, dala si neku izjavu. Kako je počelo? Pa počelo tako što smo mi otvorili temu finansiranja antiustavnih nevladinih organizacija iz gradskog budžeta i rekli smo da ćemo mi, ukoliko budemo dobili poverenje Beograđana, zaustaviti to finansiranje. I onda su se naravno tu oglasili, pošto oni svi reaguju onako kolektivno i pokazuju koliko su u suštini povezani. Oglasili su se i Saša Janković i LDP i ceo taj antiustavni nevladini sektor i tražili su da država reaguje na naše izjave koje su procenili kao govor mržnje. Jer oni čim čuju neku istinu, oni kažu da je to govor mržnje. I naravno ja sam rekla da oni mogu slobodno svi da dođu, znači i Sonja Biserko, i Nataša Kandić, i Sonja Liht, i ceo LDP, i pokret slobodnih građana Saša Jankovića, svi. Ja pristajem sama da budem na drugoj strani zato što mislim da branim istinu i da branim činjenice. I da odgovore na tri pitanja. Da li smo mi slagali kada smo rekli da ih finansiraju strane fondacije? Da li smo slagali kada smo rekli da primaju novac iz budžeta? I da li smo slagali kada smo rekli da oni rade na podrivanju ustavnog poretka? Dosta što dobiju pare iz inostranstva, nego je država Srbija u ovoj sirotinji obavezna da im daje pare jer im je malo. Pa da, očigledno da nije, zato što oni žele da nas ponize time što ćemo ih i mi finansirati i da na taj način postanu institucionalizovani potpuno. I oni traže legitimitet od naših institucija i zato su njima važne naše pare. Evo, nekoliko vlada posle 5. oktobra je bilo dužno, to je odlučeno u centrima moći, da daju pare onima koji govore protiv njih. I protiv države Srbije, i protiv srpskog naroda. Da, ali ovdje je već to postalo veoma ozbiljno, jer oni imaju jako upliv u institucije, imaju jako uticaj na odluke i mislim da mi više ne možemo sve da dozvolimo da ih financiramo. Evo, čak, oni pišu zakone, oni... Tako je, pišu zakone, utiču na kreiranje politike, pa u krajnju ruku preslišavaju predsjednika države, nameću mu svoje stavove, on ima čak i potrebu da se pred njima i opravda na neki način koliko su agresivni. Ali mene sada... Ili odu negdje u inostranstvu i kad ode predsjednik države, premijerka, nju sačekaju argumenti oni koji su iz Beograda došli. Da, pa sačekaju zato što oni naravno referišu sve vreme, ali šta je suština? Oni više ne kriju. Oni više uopšte ne kriju da rade to što rade, da ne vole ovu zemlju, da žele njeno rasparčavanje. Konkretno, nevladine organizacije protiv kojih se ja borim su dovodile Albanski festival Mirdita, koji ne govori ni o kakvom pomirenju srpskog i albanskog naroda, niti bilo kakvim nekakvim sponama. Naprotiv, cilj je uzurpacija naše kulturne baštine na Kosovo i Metohiji i otimanje naše autohtone kulture i pripisivanje takozvanoj kosovskoj. Ali ono sad što mene zanima jeste, hajde da postavimo jedno pitanje. Ako su oni prihvatili duel, sami vas pozvali, zakazali... Ne, njihova inicijativa. Inicijativa zapravo je bila. Mi o tome čak nismo ovdje ni govorili, niti smo najavljivali, niti smo planirali. Ti nisi tražio nikakav... Ne, pa ja sam ih pozvala ovako pre nekoliko dana, ali nisam vas... Ti si neku izjavu dala. Tako, dala sam izjavu. Znači, oni su pozvali na duel, pa su se povukli. Znači, oni bukvalno su priznali i potvrdili ovo sve što smo mi govorili. Ja sad ne znam šta da pomislim, zavisno bi mi bilo žao ako su sad oni negde sakrili se kod američke ambasade, čuče po ovoj zimi, neka idu kući ljudi, neka se vrate, bože moj, nećemo mi ništa, mi ćemo sve zakonskim putem rešiti. Ima tamo kuća za poslugu, ne verujem da je hladno tamo. Da, pa dobro, oni verovatno su im tamo dali neku ćeba da se ne smrzavaju, ipak šta će posle bez njih, ne mogu da operišu posle više po Srbiji. Dobro, ali mi dalje smo otvorena televizija i pozivamo iz LDP-a, ne dođu sami ako ne smiju s Milicom. Nema, evo, sutra nek dođu sami. Neka dođu, pa ja nemam ništa protiv. Oni su dobili svoj prostor u medijima i za izbore, ali ništa nisu rekli. Jedino što su ponudili jeste legalizacija lakih droga, eto to oni nude našoj deci, i napali su zavetnici. Čekaj, dele drogu na
mitinzima, na skupovima? Imaš ti informacije? Nemam zaista informacije, možda dela između sebe, ali na skupovima ne znam, stvarno nisam prisustvovala nikada njihovim skupo, verovatno. Da, verovatno su im sad malo i ove donacije uskraćene i smanjene, jer izgleda da ne obavljaju posao baš kako treba, prilično su onako raskrinkani. Evo, ali ti si bila pre neki dan na snimanju jedne emisije koja će biti emitovana večeras, na N1, i tu je došla predstavnica LDP-a. Koliko vas je bilo tu? Pa bilo nas je 6, čini mi se. U pitanju su debate, a ne dueli, gde svako ima ograničeno vreme, pa ne može ni da se razvije nekakva diskusija i da se suprotstave stavovi. Ali ono oko čega sam ja morala prosto da iznesem drugačije mišljenje i da reagujem, jeste njihova tvrdnja da treba privatizovati PKB, i to otprilike po principu, ma šta se mi više nećemo, daj da damo, da uzmemo što možemo, otprilike dajte da ga predamo, besplatno da ga uručimo. Čekaj, prodaja PKB-a, je to predizborna akcija? To je predizborna akcija LDP-a, ali mi smatramo da se strateški resursi ne privatizuju. Ja sam mislio da se oni bave Bushom, ovim Trumpom, da se bave Clintonom, da se bave Putinom. Dobro, sve je to povezano. Ali sa PKB-om nisam verovao. Pa, znate kako, njihov cilj je da privatizuju resurse da bi privatizovali državu. Tačnije da rasprodaju i da predaju, jer kada se jedna država odrekne svojih strateških resursa, ona je potpuno ogoljena, i to su ipak stubovi suvereniteta jedne zemlje. I oni gađaju one koji su nam preostali, ono malo što nam je ostalo, sve što nisu stigli nakon 5. oktobra. I sada, u jednom trenutku, njihov stav je sledeći tokom te debate. Eto, kao, ne možemo mi obećavati građanima da će biti besplatan prevoz ili niz nekih besplatnih stvari, građani moraju da nauče da ništa više nije besplatno. Ja se u jednoj meri sa tim slažem. Naravno da je neodgovorno obećavati građanima sve besplatno, ali nemoj oni o tome da pričaju koji uzimaju besplatno korišćenje hiljade kvadrata beogradskog poslovnog prostora, koji uzimaju milione iz budžeta, 49 miliona ide iz gradskog budžeta za nevladine organizacije. Pa da ne govorimo koliko uzimaju za različite projekte njihove, poput ih festivala Mirdita ili nekakvih skaradnih predstava. To gostovanje albanskih umetnika, to je bilo čak i napada na Patrijarha Pavla u to vreme, bilo je napada na srpske umetnike, na patriote, svašta je tu bilo. Je to država Srbija finansira? Ministarstvo kulture. Dakle, Ministarstvo kulture je učestvovalo u finansiranju, kao i ove predstave Olimp koja je bila u sklopu Bitef, ali to je sada druga tema. Što se tiče festivala Mirdita, pa znate kako, nisam baš 24 sata provela pored TV-a gledajući to, ali ispratila sam. Bio je direktan prenos. Bio je direktan prenos, čak su ga i reprizirali posle, da slučajno ako je neko propustio ne. Bilo je tu interesantni stvari, ne možeš da kažeš. Pa sad zavisi, ukusi su različiti, ja nekako nisam baš pobornik pornografije na ovoj sceni pozorišnoj, a posebno što mislim da tu nema nikakav utetički. Ne, a to je širenje slobode stvaralaštva, nemoj ti baš. Nisi valjda toliko zatucana, ti si mlada devojka, ti treba da prednjačiš u oslobađanju Srbije. Pa ja volim da spojim tradicionalno i moderno, ali za moj ukus to je onako previše jeftina zabava. Radije bi da pogledam neki reality ako mi se tako nešto gleda, nego da gledam predstavu. Evo, ja tebe zovem u emisiju, iako si me za srce ujela, nekoliko puta si me napala da ja sam ja promovisao reality, a uopšte je poznato da sam ja to iz nužde radio da spasem televiziju, jer je taj ukus su nametnuli razni Evropljani, jer su nama podmetnuli ideju da svake godine, ako bi išli u evropske integracije, moramo organizovati 3-4 realitija i nekoliko gej parada. Da je to uslov svih uslova, pa onda tek priznanje Kosova. Pošto sam evropski čovek, ja sam morao to da radim. Vidio sam kako Đilas uspeo s tim realitima. Što ne bi ja, gledam šta je radila Pink, šta je radila B92, šta su radile. Kažem, moramo da se i mi dignem. Pa ne, ja uvek imam problem kad se ispunjavaju ti uslovi koje Brisel nameće. Ne, to je jedan od uslova Brisel. Pa znam, evo, ja nisam za ispunjavanje uslova. Nisam ja to radio svojevoljno. Opšte je poznato da mene to ne interesuje. Ali, eto, prisiljen sam. Zbog evropskog puta, pa dobro. Pa, morao sam. Ali ja sam na taj način vas isprovocirala da vi mene pozovete u emisiju koju nisam bila godinama. Prosto sam nešto morala... Kako nisi bila godina? Pa nisam. Oni misle da imaš neku protekciju u ovoj emisiji. Pa, nemam, nego eto, imam važne teme koje vi volite da otvarate u poslednje vreme. E, jedna od važnih tema je da je vaš prioritet podsticanje nataliteta.
Kako raditi na tome šta da se promeni, da se podržavaju porodice koje imaju dvoje, troje i više dece, pretpostavljam da bi nas i bilo više. Tačno, ali još jedna važna stvar, jako je bitno i podstaći uopšte na zasnivanje porodice i na rađanje prvog deteta, jer to je već sada postao problem. Mi smo tu predvideli niz različitih mera, po ugledu na i evropske zemlje, ali recimo i na Rusku federaciju. Na Rusku federaciju, pričali smo o tome. O materinskom kapitalu, o nizu drugih olakšica poput besplatnog parkinga, besplatnog gradskog prevoza za majke sa troje više dece. Rusija je čak recimo, predsednik Putin je dodeljivao orden porodicama koje imaju sedmoro dece, dodeljuju im imanje, kuću, okućnicu, sve neophodne mašine. Čak je i Tito bio kum svako, ko ima devetoro dece. Na Kosovo i Metohiji. Nije, davo i u Srbiji, ako je bilo takvih porodice, i u Hrvatskoj, i u muslimanskim delovima Bosne. Davo je svima devetoro dece, to je bila mera ovde, posle se to... Mi moramo danas te kriterijume ipak malo da spustimo, jer drugačije je vreme i drugačije su prilike, ali činjenica je da u 17 beogradskih opština svuda imamo negativan prirodni priraštaj. Beograd kao na ekonomski najrazvijeniji grad tako sebi nešto ne sme da dopusti, jer šta ćemo onda očekivati u Nišu, šta ćemo očekivati u Leskovcu, u Kuršumliji, u Šumadiji, bilo gde. A mnogo se pričalo o onim sloganima o podsticanju rađanja dece i mnogi su se našli i uvređeni i onako, videli ste i komentare, pretpostavljam, na te slogane. Pa, znate kako, našli su se uvređeni isti ovi koji čuče ispred američke ambasade i koji nisu došli jutros na televizijski duel. Pa dobro, nije ni njima lako ispred ambasade. Pa nije, ipak je minus 7. Moraš da budeš tolerantna malo. Ali, pored njih, našla se uvređena i ministarka Mihajlovićka koja je čak napala sopstvenu vladu. Jer mislim da ti slogani nikoga ne vređaju, ko misli da ne treba da zasniva porodicu. Bože moj, ne treba tu ni da se pronalazi. Ne, ovdje su malo neukusni. Pa, ja imam problem više sa nečim drugim. Da to ne budu samo slogani, da ne ostane sve samo na sloganima i na parolama. Znači, mora nešto da se uradi. A ne sada ide kampanja, pa imamo slogani o rađanju, a mi imamo problem sa belom kugom već decenijama. Onda su kružili fotografije negde iz nekih čekaonica, gde su porodilje, gde su trudne žene u devetom mesecu. I onda sa tim i onda je malo to bilo sve kontradiktorno. Da, pa ne samo što su u čekaonicama, nego što nemaju nikakve beneficije, što grad ne poklanja pažnju, ne samo grad, nego i država. Nedavno smo čak imali izjavu ministra Đorđevića da država nema novac za takve stvari. Ja samo postavljam pitanja zašto ima, kako je moguće da ima za nevladine organizacije, a da nema za porodilje, kako je moguće da ima za gej paradu, a da nema za porodice. Znači, to je jednostavno, to nije floskula, to nije demagogija. Dobro, ali iz Evrope ne stavlja uslov kako natalitet. To njih uopšte ne interesuje. Da će Srba biti, ali ih jako... Ne interesuje ih da nas nema. Pa ne, ali ima u nekoliko zemalja srpsko pitanje potpuno rešeno. Tamo odakle su Srbi isterani. Da. Evo u Hrvatskoj. A opet nešto nije u redu sa svim. Ne, nas će uvek biti previše sve dok ne budemo nestali. Evropu to ne interesuje. Evropa i sama ima te probleme. Pogledajmo kako danas izgleda. Evo recimo, nikog ne interesuje otpušteni srpski radnici koji rade za male pare, koji ne znaju šta će sa sobom. Ni ovi koji su u ozbiljnim godinama, ni mladi ljudi koji ne mogu da se zaposle i traže da odu bilo gde od lekara koji odlaze i rade u Norveškoj za hiljade i hiljade evra, a ovde rade za mizerne plate. To nikog ne interesuje. Ali prava na različitost, prava za gej populaciju, to interesuje i oni su zaštićeni zakonima i Evropske unije i Srbije. Tačno, većinsko stanovništvo je negde postalo diskriminisano zbog manjina koje su dobro organizovane, dobro plaćene i veoma glasne. Jedna od tih manjina su i taj nevladin sektor koji zastupa LGBT populaciju, ali to je sada već druga tema. Mi ovde ne govorimo o njihovim pravima. Svaki građanin Srbije treba da ima jednaka prava. Govorimo o nenamenskom trošenju sredstava iz gradskog budžeta. Govorimo o prioritetima koje grad i država moraju da postave. Rekli ste da je problem nezaposlenost mladih. Svakako, mi smo tu čak i predvideli na koji način da se uskladi obrazovani sistem sa potrebama na tržištu rada. Na koji način da se institucije grada i države obavežu da pružaju mogućnosti mladim ljudima da volontiraju. Da li znamo koliko mladih ljudi ne može da pronađe mesto na kome može da volontira kako bi stekao radno iskustvo. Radno iskustvo je preduslov za dobijanje radnog mesta. Znači, niko ne može posle završene škole odmah da počne da radi, osim ako zaista nije iskusan, bio i išao i tokom srednje škole na neke posebne i dodatne prakse. Moramo da otvorimo institucije ka građanima, moramo da im se približimo. To su sve bile teme koje smo mi otvarali. Mi smo stvarno ponudili program na ovim izborima. Šteta što nisu došli predstavnici. Šteta što nisu došli da suočimo, da vidimo. Evo, oni nude deci drogu, mi nudimo radno mesto. Znači, to su potpuno različite težište. Dobro, ali Milice, iako si nam jako simpatična, mi ne smemo
da se opredeljujemo ni za koga, ovo su ozbiljne situacije, izbori. Tako da nudimo predstavnice LDP-a, mogu sutra da dođu, da kažu šta god imaju, Milica neće tu biti, ne treba se plaše. Neće, evo ja ću evo, da odim u Aranđelovo, da podržim Maša tamo koji izlaze da, na izbore. Da, nije ni došao, juče ni Čeda, Jovanović, ne mogu da verujem da se poplašio Šešelja. Trebalo da nastupaju u različitim terminima, mi nismo nikakvu klopku mu pravili. Nudimo svima da dođu. Evo ja ću ispričati šta se desilo nama pre nekoliko dana. Mi smo zakazali salu u opštini Stari grad da održimo završni skup zavetnika, dakle prekjuče se to dogodilo, preksinoć zapravo, i nekoliko sati pred održavanje nama je sala otkazana. Mi smo zaista iznenađeni da oni koji su najviše govorili o demokratiji i o cenzuri na jedan takav način brutalno se obračunavaju sa političkom organizacijom koja izlazi na izbore. Ko je vama to otkazao? A konkretno tu je Marko Bastać, predsjednik opštine, organizacija Šta radite bre, LDP isto, radikali, čini mi se čak i DSS da je na vlasti. Ne mogu da verujem da je Šešelj to uradio. Pa ne verujem da je on. Nisam sklona da verujem u to, ali mislim da posebno što mi bez obzira na neke razlike i različite interpretiranje stavova imamo jedan korektan odnos, ali mislim da je po sredi bila njihova potreba da nas na taj način negde skrajnu i da nam uskrate pravo. Međutim, šta smo mi uradili? Mi se ne povlačemo, nismo mi od ovih, kao žuta patka, padne tri kapi kiše i idu kući. Mi smo izašli, bili smo ispred opštine, poslali smo poruku, evo da ćemo mi po snijegu na -7 održati. Čekaj, ti govoriš napolje, evo sad ideš negde na neki trg, na ovu temperaturu od -38 u Beogradu, sad temperatura, da. Ti se toga ne bojiš. Subjektivni osjećaj.